poenta današnjeg ovog razgovora našeg tribine, jel da, je da vam Željko i ja predstavimo koliko je gotovo u našoj moći u zavisnosti od onoga čime želite se bavite, kako da izberete društvenu mrežu putem koje ćete se najčešće i najviše promovisati. Ajde ovako da ja krenem opet iz svog nekog ličnog iskustva. Nekad sam bio veliki fan Facebooka, Željko to vrlo dobro zna, tako smo se i upoznali. posle sam prešao na Instagram, on na Twitter, onda su nam se putevi razišli. Ali eto, spojio me se KCNS. I danas smo ovde da vam kažemo po nešto pametno što bi se reklo. Da, šalu na stranu, da se vratim na priču. Kao što rekao, bio sam fan Facebooka, međutim, Facebook ima taj neki svoj, ajde da kažem, tu neku svoju politiku da menja svoje algoritme vrlo često. To je manje više na svakih 6 meseci, međutim, vrlo često je to neprimetno, ali u poslednjem periodu, nekih poslednjih godinu dana je ta promena algoritma kod Facebooka zapravo postala sve prepoznatljivija i kod običnih korisnika, kamoli kod ljudi koji se bave poslom preko Facebooka, koji se bave tom nekom, kako bi se to reklo, promocijom, jel da? Što ličnom, što korporativnom promocijom. Sa druge strane, Instagram je preuzeo tu neki primat, postao je, ajde da kažem, vodeća društvena mreža što se tiče lične promocije. Naravno, postoje sad i neke druge društvene mreže, kao što su Twitter, kao što su LinkedIn, YouTube, Twitch i tako dalje, ima tih nekih video društvenih mreža. I u suštini sad svaka društvena mreža teži da mnogo toga integriše u jedno. I na Instagramu ćemo danas naći, sad, evo, nedavno je započeo IGTV, odnosno Instagram TV, koji je zapravo Instagramova verzija YouTube-a. Znači, neko kogo želi može da snimi video i da ostavi video da drugi gledaju na duže staze, ne samo kao što je to do sada bilo, da se snimi live i da to stoji 24 časa na feedu. Ovo je, ajde da kažem, sad jedan korak napred kod Instagrama, a kao što ste primetili, sve društvene mreže su sad počele da se integrišu i dalje se one vrte oko jedne stvari. Facebook se vrti oko tog feeda i oko razmene komentara i deljenja postova, slika i tako dalje. Instagram se i dalje vrti oko fotografija, Twitter se i dalje vrti oko mikrobloginga, međutim, da, YouTube se i dalje vrti oko videa, međutim sad i YouTube je uveo live streaming, uveo. Imao je YouTube live streaming odavno, samo što je bio, ajde da kažem, rezervisan za neke određene korisnike, a sa druge strane sad imamo YouTube koji ima i prijateljstva međusobno, kao što je to na Facebooku, znači možemo nekome na YouTube poslati zahtjev za prijateljstvo, pa imamo na YouTube chat, imamo komentare, ok, komentari su tu već duže vreme, ali šta nije bilo do sad je onaj like na komentar, mislim, nije bilo do sad. I to su uveli nedavno. Postoji kao thumbs up i postoji srce, jel da? To su kao dve različite vrste lajka sad za YouTube. Zatim Instagram, kao što sam rekao, je uveo taj IGTV. Facebook već odavno gura svoju priču sa live streamovima i sa videima na Facebooku. Šta zaboravljam, Twitter, ok, on se drži dobro, izvinjavam se, dobro se drži svog mikrobloginga, međutim, i taj mikroblogging se dosta svodi na deljenje nekog video sadržaja ili nekog slikovnog sadržaja. Dakle, manje je bitno sada koje ćete društvene mreže da se posvetite.
bitno je da izaberete društvenu mrežu oko čijeg jezgra, odnosno čije jezgro najviše odgovara onome što vi želite da promovišete. Ako je to razmena nekih informacija, onda to možda najbolje da bude Twitter. Ako promovišete nešto što je estetski, nešto što čemu je potrebna fotografija, onda je to možda najbolje da bude Instagram. Sa druge strane, ako promovišete neke procese, procese izrade, ako promovišete procese misaone procese, misaone tokove, možda je YouTube baš za vas. I sa jedne strane još imamo Facebook koji je nekako, ajde kažem, uopšten alat za promociju, iako je promocija na Facebooku sad poprilično pala, degradirala se, da se tako izrazi. Zato što prosto algoritam koji sad Facebook koristi više nije toliko dobar koliko je nekad bio i mnogo se manje dobija za mnogo više novca nego što je to nekad moglo. E sad, malo ću Željku da prepustim reč da on kaže još nešto dodatno. Nije to samo do novca na Facebooku, nego i truda. Ljudi ulažu puno truda na Facebooku da bi postigli rezultate koje su recimo pre 50 godina mogli da postignu mnogo brže, mnogo efikasnije. Sad su ti algoritmi poprilično to usporili. Ono što je bitno kod promocije na društvenim mrežama i uopšte na internetu, to je u početku postaviti jasan cilj. Šta mi zapravo želimo da uradimo, šta je naš cilj, zašto smo mi tu došli na internet i kakve rezultate očekujemo. Znači, potrebno je da definišemo taj cilj i onda posle toga da napravimo plan u skladu sa tim čime ćemo da se bavimo, odnosno šta ćemo da prezentujemo na internetu, zavisi odabir platforme koju ćemo koristiti, ono što je upravo malo pregovorio Peđa. Znači, ako je neka vizuelna stvar u pitanju, onda je to najbolje Instagram, ako je, ne znam, nekakva diskusija sa novinarima ili informacije, razmjene informacije, najbolje je Twitter. Ja se još uvijek držim Facebooka i pored svih tih algoritama, zato što Facebook mi omogućava veću kreativnost. Znači, tu mogu i da stavljam i fotografije i videoklipove, ali mogu i da napišem dugačak tekst koji kasnije mogu i da prenesem na neke sajtove. Jer svi mi na internetu, kada pozicioniramo se, pravimo nekakvu bazu koja će iz koje mi delujemo kasnije. Za mene su te baze sajtovi, a ne Facebook ili Instagram ili nekakva društvena mreža. Jer moj primarno posao urednički, znači na sajtovima. Zbog toga su meni sve društvene mreže jednako bitne, jer preko tih društvenih mreža realno pravim promociju tih sajtova i sadržaja tog sajta. Što se tiče lične promocije ostalih koji se, mislim, bitno je pozicionirati se na društvenim mrežama ako prethodno znamo tačno šta želimo od tih društvenih mreža, moramo napraviti nekakvu svoju bazu. Neko ko ume lepo da piše, njegova baza je blog ili blogovi. Sada čovjek pravi sajt samo zbog toga što on piše, to je besmisleno. Ako on ima ekipu ljudi koji dobro pišu, ja znam recimo čovjeka koji je našao ekipu ljudi koji dobro pišu, on je napravio sajt. On je prvo pisao blog i samo je on pisao, posle mu se tu pridružilo na tom njegovom blogu još nekoliko ljudi i onda su oni rešili da napravi sajt. Sad je taj sajt dosta čitan. I čak se sa tog sajta uzimaju nekakve tekstove, neki tekstovi i prenose se i na ozbiljnije medije. Znači, neko ko je počeo sa bloga može da završi recimo na sajtu. Firme kod nas, ta mala i srednja preduzeća, oni često prave sajtove, nepotrebno to rade. Za sajtove je potrebno i da se plati domen i hosting server, da se to održava. To nije skupo na godišnjem nivou, to je negde oko možda 100-200 evra, ali je potpuno nepotrebno ako je to neko malo preduzeće srednje koje može da objavi nekih 200-300 slika, to sve možda stane na blog, a blog je potpuno besplatan recimo. Važnija je stvar promocija na tim društvenim mrežama tog bloga ili tog svog virtuelnog mesta.
Ja sam pričao sa dosta privatnika koji imaju sajtove, kaže, moj sajt niko ne posećuje. Pa rekao, jesi se reklamirao možda na društvenim mrežama? Kao, pa nisam, ne znam da to treba. Kao, eto, ja sam napravio sajt na internetu, ali niko ne dolazi tamo. Pa to je rekao, otprilike kao da si napravio kuću u sred šume i sad očekaš da je neko nađe. Internet je ogroman, to su milijarde ljudi na internetu. Znači, vi morate, pa eto, za početak, predstavi taj svoj sajt svojim prijateljima. Imaš verovatno Facebook profil, on kaže, ima, pa stavi onda link svog sajta na Facebook profil kod sebe. Znači, ti učini prvi korak da izreklamiraš to mesto koje je tebi bitno na internetu. Tako da ljudi obično ne razumeju ambijent interneta i to je generalno problem kod tih naših reklama ili pokušaja da nešto napravimo na internetu. Da bi čovek tu bio zaista uspešan na internetu, mora da razume kako te stvari funkcionišu, kako funkcioniše taj ekosistem, kako to danas kažu, Facebooka, kako Twittera. Nije to isto, to deluje kao sve to isto, kao društvena mreža, nije to tako. Forumi su recimo bili popularni pre 10 godina i oni su vremenom izgubili na popularnosti, Facebook ih je preuzeo, praktično pojao ih. Onda su ovi na Google Plusu hteli da pojedu Facebook, pa nisu uspeli. Jednostavno, ljudska navika je čudo, a Facebook ima veću slobodu nego na forumima, nema niko da ti sedi nad glavom, da te banuje, da ograničava, tako da ljudi imaju tu neku slobodu koju nemaju na forumima, a opet s druge strane da prelaze na neku novu platformu gde nema njihovi prijatelja, to im nije primamljivo, tako da su većina ljudi ostala na Facebooku, iako je to, može se slobodno reći, Zuckerberg zloupotrebio i on je ubacio brdo tih nekih algoritama da bi naterao ljude da plaćaju reklame na Facebooku, što je bilo kontraproduktivno. Ljudi su počeli da odlaze sa Facea na Twitter, na Instagram, na neke druge platforme. Nije on tu, ne može se reći da on izgubio, da ta kompanija propala. Ta kompanija je dalje najjača društvena mreža na svetu, ima najveći broj ljudi koji su na Facebooku, ali je na neki način umrtvio taj Facebook, tako da ljudi više nisu tako interaktivni kao što su pre bili. I sada, da bi postigao nekakve rezultate na Facebooku, zaista moraš mnogo da radiš, mnogo više truda da uložiš nego na nekoj drugoj društvenoj mreži. Zato ja koristim kombinaciju više društvenih mreža. Recimo, kombinujem Twitter sa Facebookom, Facebook sa forumima, pa onda to sve, recimo, spakujem na neki sajt, pa promovišem preko sajtova, pogotovo sajtova na kojima radim, koji su mediji zapravo, prijavljeni su kao regularni mediji. I onda na taj način, tom kombinacijom ili umrežavanjem, dobije se mnogo veća publika i ima se mnogo veći uticaj. Za takav posao meni je trebalo 15 godina da dođem do tog nivoa, znači to nije nešto što se može uraditi za godinu dana ili za par meseci. Što se tiče promocije na Facebooku, ovo isto hoću da kažem, dosta je bitno. Tekstove koje imamo, nekakve ideje, ako se bavimo pisanjem ili objašnjavanjem nekih socijalnih pojava, bolja je mnogo varijanta da se Facebook i da se status koji se postavlja na Facebook bude otvoren za sve čitaoce, znači da ne bude ograničen samo na prijatelje. To je jako važno, zato što ti statusi, ukoliko su dobri i imaju uticaj, oni mogu biti preneti na neke od medija, a samim tim dobija se veći uticaj na širu publiku. Što se tiče promovisanja sebe na Facebooku ili na tim drugim društvenim mrežama, mi recimo obično mislimo da to rade samo poznati ljudi, ne znam, Ceca, Karleuša, ovaj ili onaj, zapravo oni to ni ne rade, oni ne vode svoje profile. Retko ko od njih stvarno vodi svoje profile, iza tih profila stoje timovi ljudi ili neki uticajni influencer koji već zna rad na tim društvenim mrežama, oni povremeno nastupaju na tim svojim profilima i to obično izazovu takvu katastrofu da odmah osvanu u medijima. Zato što oni ne razumeju ambijent te društvene mreže i onda obično lupe neku glupost i to osvane u medijima. Ljudi koji pokušavaju, mi smo prošli put na tribini govorili o mogućnosti kako zaraditi na internetu. Jedna od tih varijanti je da se postane influencer, odnosno uticajan član neke društvene mreže, da imate dosta pratilaca, da imate veliku interakciju sa publikom i da vaše mišljenje znači toj publici nešto, znači da imate uticaj.
Upravo takve ljude uzimaju određene kompanije ili pojedinci ili poznate ličnosti da vode njihove profile i oni su plaćeni za taj posao. Toliko za sad bih rekao. Izvolite. Ok, Željko je, Željko je malo pre, ja se izvinjam, Željko je malo pre spomenuo kako on zapravo jedan deo na Facebooku, drugi deo na forumu, treći deo sve to nekako integriše na sajtu i hteo sam da se nadovežem na to. Zapravo, on je sad spomenuo nešto što se u praksi zove multiplatformski branding, odnosno predstavljanje našeg ličnog ili našeg korporativnog brenda kroz više platformi. Na početku samo sam rekao da treba izabrati jednu platformu koja će da nam bude srž onoga što radimo. Međutim, evo, malo ću da se vratim na svoje lično iskustvo, ja sam počeo na YouTube-u, međutim, ispostavilo se da je Instagram postao mnogo bolja platforma za ono što sam ja htio da radim. Hteo sam da povedem taj neki video blog, kroz koji ću da neke svoje misli, rukotvorine i slično promovišem, međutim, na Instagramu je zapravo krenula prodaja onoga što sam ja počeo da radim. Imam ljude koji me redovno prate, koji me redovno plaćaju, koji naručuju moje proizvode i tako dalje i tako dalje, ali poenta je ove priče sada da YouTube, koji je trebao da mi bude osnovna mreža, zapravo je sada, ajde da tako kažem, zapostavljen, zato što je, što se zahvaljujući Instagramu, postigao ono što sam želeo. Fazon kod Instagrama je što se on jako lako hakuje. I na Instagramu, recimo, vrlo brzo se može doći do preko 1000 pratilaca, kad se pređe 1000 pratilaca, onda postaje problem. Zato što već, kad ljudi vide, to je valjda neki psihološki moment, kad vide taj broj 1000, onda je to njima nekako nedostižno, nemoguće, a nisu svesni da u stvari postoji mogućnost da se tih 1000 pratilaca zapravo, da se do njih vrlo lako dođe. Stvar je u tome da, zahvaljujući Instagramu, ja i dalje imam te preglede na YouTube-u, iako YouTube već sam po sebi ima neki određeni broj ljudi koji ga prati. Međutim, YouTube nije tako lako hakovati. Bez obzira na učestalost postova i bez obzira na broj minuta jednog videa ili, ne znam, nije vremenske neke odrednice, YouTube se ne može se neko zapratiti na YouTube-u da bi taj neko zapratio vas. Znači, to se prosto na YouTube-u ne radi. Šta više, poželjno je da se ugasi koga pratite, ako već držite neki svoj kanal. Jer možete pratiti 300 ljudi, eto, zato što su neki od njih vaši prijatelji ili tako nešto, a YouTube je nekako sa te tačke gledišta profesionalniji od svih ostalih mreža, jer ako ljudi vide da vi pratite sve i svašta, neće vas ozbiljno shvatiti dovoljno. Što se tiče multiplatformskog brendinga, on ima svoju širinu, odnosno to su te sve mreže po kojima se on prostire, a ima i svoju dubinu, odnosno oko čega se vaš brend konkretno vrti i šta je to drugo što vi zastupate kroz taj brend. Znači, vi možete da budete, recimo, možete da promovišete neki proizvod ili neku uslugu, ali da kroz taj proizvod ili uslugu promovišete ono što vi zaista jeste. Sad ću, recimo, dati neki primer na pamet. Neko promoviše proizvode nekog, suplemente za ishranu. Ali je on u stvari nutricionista po struci i ljudi će mu se obraćati više zbog tog nutricionizma nego zbog samih proizvoda, odnosno kroz proizvode će promovisati sebe i kroz sebe će promovisati te proizvode. Naravno,
priča može da bude i obrnuta. To je ono što sam ja konkretno uradio. Ja sam promovisao više neki svoj proces misli, neki proces razmišljanja kako ja gledam. Ja se bavim konkretno društvenim igrama sada. I promocijom toga svega ljudi su shvatili da razmišljam na drugačiji način i počeli moje savete o samom igranju društvenih igara, o tome kako igranje društvenih igara utiče na razvoj psihe i na razvoj čoveka uopšte. Shvatili su da ne pričam prosto o društvenim igrama, nego pričam o životnim veštinama. Tako sam promovisao sebe više kao nekoga ko u stvari se bavi psihologijom, nego nekoga ko se zapravo bavi društvenim igrama, jer ta priča jeste tačnija. Ja sam samo kao ljubitelj društvenih igara našao društvene igre kao jedan dobar kor, jedno dobro jezgro onoga što ja želim da radim zapravo. Sa druge strane, kako, jel da, svi volimo nešto rukama da radimo, tako sam i ja opet vezano za društvene igre krenuo da pravim neke sitnice koje su počele vrlo brzo, već u drugom mesecu postojanja YouTube kanala, Instagram profila, da se prodaju. Tako da, tačno znam šta je moguće, šta je nemoguće. Samo je bitno da se vi dobro osjećate sa onim što radite, da vam nije teško da razgovarate s ljudima kad vas pitaju za neki savet ili kad vas pitaju za mišljenje ili ne znam nešta. I sa druge strane, da vam zaista ne bude teško da se ljudima posvetite, odnosno da učinite tim ljudima da se oni osjećaju dobro zbog onoga što vi radite za njih. E sad, u svemu tome, ja kažem, postoji jedna malo jezička barijera, jer ja konkretno radim na engleskom jeziku. Sa druge strane, na srpskom jeziku, kad bi nekome rekao dobri moj čoveče, on bi verovatno gledao, bože, sačuvaj, ko je ovo budala, ali na engleskom nekome, kad kaže my good man, ima totalno drugačiju konotaciju i deluje mnogo iskrenije. Iako, ne znam, ja recimo imam uzrečicu dragi, prijatelju dragi, komšija dragi, ili tako nešto, mislim, to je uzrečica koju koristim sa ljudima koji me poznaju i koji neće to nekako shvatiti pogrešno. Ali recimo kad bi ja nekome od vas rekao gospođice draga ili ne znam nije šta, vi biste gledali kakav licemer, kakav poltron, verovatno bi tako delovao. Međutim, to je ono što hoću da kažem. Vi možete da raširite svoj brend po raznim društvenim mrežama, da imate jednu koja će vam biti jezgro i sa druge strane da idete u tu neku dubinu vašeg brenda, odnosno da kroz tu jednu stvar što radite, promovišete sebe kao sve ono ostalo što želite da zapravo predstavite ljudima da jeste. I po meni, obzirom da se bavim ličnim brendingom već 6-7 godina unazad, ako ne više, pa i više, da. 2011. sam počeo brendingom, a posle vrlo brzo i ličnim. Da, mislim da je zapravo imanje jezgra ključ promocije na društvenim mrežama. I Željko je malo prepomenuo, vi treba da znate šta je to u stvari što vi promovišete, što vi prodajete. Znači, to ne može da vam kaže neki, ne znam, branding stručnjak ili ne znam nija šta. Mislim, opet, ja sam se bavio time pa znam koliko god da ja imao protokole i koliko god ja bio stručan u tome da iz nekoga izvučem šta je to što on zaista prodaje. Ja ne mogu nečije vrednosti da uzmem i napišem eto tako na nekom listu papira. Vrlo često ljudi ne znaju koje su njihove vrednosti i tu dolazimo do problema. Nije da ih nemaju, nego prosto ih ne prepoznaju. Dok se ne upoznaju se ljudima i tako dalje i tako dalje. To je ono što sam ja rekao, na srpskom potpuno drugačije zvuči nekome reći dobri čoveče nego na engleskom. Tako da
kad se vratim na vrednosti, naš jezik ima potpuno drugačiju vrednost nego ostali jezici, pa mislim čak i hrvatski, koji nam je srodan jezik, koji je zapravo isti jezik praktično, ali prosto je nareč drugačiji, duh jezika je drugačiji. I vrlo često sam, ne vrlo često, ali s vremena na vreme sam recimo dolazio u situacije da pričajući sa nekim sa hrvatskog područja zapravo osetim neku nelagodu. Zašto? Zato što se oni prosto u tom području drugačije izražavaju. Nije to vezano samo za Hrvatsku, dovoljno je samo razlika Novi Sad Niš ili Novi Sad Leskovac ili šta god. Nije, zaista nije bitno. Poenta priče je da treba da budemo u skladu sa onim kako se mi osjećamo kad sebe promovišemo. U mom slučaju je to konkretno bilo da sam se ja mnogo bolje osjećao govoreći engleski jezik nego srpski, nažalost. Mislim, bilo bi mi mnogo draže da sam ovde zaista nešto slično uradio, ali nisam. Jer nisam prosto jedan od onih, kako se to kaže, klasičnih srpskih marketing prodavaca. Znači, neću daviti nekoga, ej, vidi ovo je moj proizvod, ej, vidi ovo je moja usluga. Ne, to nije u mom stilu prosto. Ali ljudi ovde prosto ne mogu da prepoznaju ono što sam im ja nudio. Sa tom rečenicom zapravo želim da vas nateram na razmišljanje da li ono što vi nudite ljudima, da li je to zapravo prepoznato? Kod koga je prepoznato? Da li je već prepoznato? Da li ljudi smatraju da im je to potrebno ili vi smatrate da je to ljudima potrebno? Da se razumemo, preduzetnik sam, između ostalog, imam ovde svoju firmu koju držim, koju vodim, koju sam, bit ću vam iskren, trenutno zamrznuo, zato što sam krenuo sam iz pogrešnog postulata da ljudima treba to što ja njima nudim. A u stvari, ja sam njima, tako reći, nagurao pred nos neki lični razvoj, neki socijalni boljitak, neki društvenu integraciju itd. Ljudi ne prepoznaju da im je to potrebno na ovim prostorima, nažalost, još uvek. Doći ćemo i do toga, ali hoću da vam kažem, razmislite o tome gde će ono što vi nudite biti prepoznato. Željko. Na društvenim mrežama budale imaju najviše hrabrosti, a pametni ljudi se najviše ustručavaju. I to je razlog zašto mnogi pametni ljudi izbjegavaju društvene mreže, jer misle tamo su svi budale. Ali zapravo pametni ljudi koji imaju ideje, koji stvarno mogu nešto da pruže toj društvenoj zajednici, društvenim mrežama, trebali bi da skupe više hrabrosti. Hrabrost je tu jedan od glavnih elemenata kada neko koji ima ideje ulazi na internet, na društvene mreže i pokušava nešto da napravi. Tamo negde polovinom 20. veka u Americi je bio jedan advertising mag, George Lewis se zove, mislim da je živ još uvek, i on je između ostalog rekao da nikada u životu nije razmišljao, a bavio se, znači ceo život se bavio advertisingom i marketingom, da nikada u životu nije razmišljao da li će neka od njegovih ideja propasti. I ako bi propala, on kaže, ja sam razmišljao kako sam mogao da je poboljšam i da napravim nešto od nje. Kaže, da sam razmišljao da će da propadne, ne bi ništa uradio nikada. Znači, to je jako bitan faktor. Meni je bio problem kada sam došao na te društvene mreže, a došao sam zato što mi je urednik koji je bio iznad mene naredio da moram da otvorim profil, da je to sad aktuelno i da ćemo sad tako pokušati nekako da integrišemo sajt i društvene mreže. Inače, ja ne bi nikad došao. Stvarno mi je bio problem kako da se postavim, kako ja sad tu, gde da nađem sve te prijatelje, kako će oni reagovati na moje pisanje, kako će reagovati na te linkove, pa sam onda jedno vreme ko mašina neka samo izbacivo te linkove, niko to nije čitao, niko nije ni lajkovao, ništa. Znači jednostavno, pogotovo što je u početku prvih 20-30 ljudi koje sam zapratio ili koji su mene zapratili su bili neki moji rođaci koje to nije ni zanimalo. Tako da,
Vremenom, radeći na tim društvenim mrežama, sam shvatio kako svako od njih posebno ima neki svoj stil, ima neki svoj karakter i u skladu sa tim sam postepeno razvio. Znači, za sve to je potrebno i hrabrosti i ideja, ali pre svega upornost i vremena. To sam govorio i prošli put isto na tribini, da je tu najznačajnija upornost i vreme. Evo sad kažem da je bitno i da čovek nema straha. Jer ako čovek pokušava nekakvu ideju da plasira na internetu, još jako važna stvar da on, kogod na tim društvenim mrežama nešto pokuša da prezentuje, da ne treba on to da objašnjava onako kako on to razume, nego da prilagodi svoju priču ljudima koji to čitaju. Jer ono što mi podrazumevamo da se zna, većina ljudi na internetu ne zna. To su neke informacije, neke znanja koje mi imamo, ali to nije kod većine ljudi. Recimo, ja jako dobro razumem crkvenu terminologiju i teologiju, ali to ne znači da će sad tamo negde kad dođem gde su sportisti, da će oni to isto da razumeju. Znači, ako ja sad tu odvalim par tih termina, oni će me gledati belo u fazonu šta ovaj priča. Moramo, znači, to šta god da prezentujemo na internetu, prilagoditi publici. Kakva god da je publika, mi se prilagođavamo njima, jer njima u stvari dajemo te informacije ili prodajemo nekakvu robu. To je otprilike ono što je suština onoga što sam ja imao da kažem. Peđa, da li ti imaš još nešto? Pa mislim da je to zapravo. Da li imate neka pitanja u vezi ovoga?